Šta ste onda rekli kad ste davali potpis? Za Dragana, on je onda za vas učinio puno, ali tako? Jeste, pa napravio nam je azila u Beogradu. Bimo sve, ja poznaj ti kad odi u gradu. Šta je dobro došlo u Beogradu? Gradu, znaš. Uvek u gradu. A nikad nisam stali. Ljudi mi dobro, ne pada sneg, stuperi. Ima ti magnet. Sugo ne. Ste dobro? Jednu krpicu baš da dam. Ništa neće. Dragane, ja imam jedno pitanje za tebe. Nemoj teško, moj na subota. Ne, teško, pazi. Ja te poznajem i verujem te, znaš šta, ovdje imaju neke ideje za Obrenovac koje su super, koje ideje za Obrenovac. Više garantujem, ali jel bi mogao ti meni tada potpišiš? Već sam potpisao, ću ti još jedan. A ne, to nije, to je skenirano. Ali na licu ali je isti, brate. Pa dobro, ajde, potpiši. Znači, to je sigurno. Pa, ja mislim da jeste, već sam potpisao, to sam uradio. Ali nisu to nerealne ideje. Pa to sam i hteo. Nisu nerealne ideje. Svi ljudima pričam da ne bude... Nisu to nerealne ideje, ajde pođemo redom. Kad bi prošli sve o redom, vidjeli bi da to nije ništa, šta? Ljudi, bile poplave, treba, ima puno priča, ovako, onako, napravimo analizu šta se desilo. Pogledamo te pomoće, ako je neko oštećen, da to promenimo. A u Tamnansku ulicu, to je još počeo Ćeran ono vreme, mislim, napravio prvi, pa mi smo... Si uradio kružni tok? Jeste, pa smo napravili kružni tok da ga spojimo, pa ga povezali na takozvani Beogradski, ostalo još onih neko stotina metara da se napravi da... Urađeno da, su da, imovinsko-pravni odnos? Pa jeste, tvoje vreme. Sve je završeno, nije, ali nije... Ali nije jednostavno spojili, ona deca tamo i dalje, što mi kažu ljudi, a to ćemo vidjeti, gdje ću da kupe užinu, ono kamion, izduvni gasovi, treba se izbaciti taj... Šta je problem, napravimo vrtić, pa napravili smo 45. Pa samo prođemo spisa, bitno je prođemo spisa, ljudi da znaju da ne obećavamo ništa što nije realno. Šta je, da sredimo rastrznice, da šta je tu problem? Ove sve ostale stvari, Lasta, pa ti znate koliko se ja borio za GSB i za Lasta, za sve državne firme, da ih malo pojačavamo. Ljudi ne znaju, ljudi kažu, evo sad u Beogradu, kaže, voze GSB, Lasta i voze privatnici. Oni ne znaju ono Arriva što piše, onaj crveni autobus. A da, ali pored piše DB, piše vam Arriva sa 2R, gde je moj socijalista, mu se tu je. Arriva piše DB, to DB nije državna bezbednost, mada neko misli. Ne, to je Deutsche Bahn, nemačka železnica. Znači, Arriva je 100% nemačka firma, državna nemačka firma. Što znači da građane Beograda vozi srpska državna firma GSB i Lasta i vozi nemačka. Pa kako se njima isplati, nama se ne isplati. Znači, može, sve može, nije da ne može. Mislim, treba da zaustavimo privatizaciju prvo TENT-a, što to privatizujemo, da bi propalo, ne razumiješ, zašto to radi? Ista priča zašto? Kao za PKB, da, ali ista priča, pa ne, zašto? Nema, dajte jedan razlog, zašto, pa taj koji kupi će da pravi pare od toga, pa ne kupuje da bi izgubio pare, pa što mi ne bi pravi te pare za, evo, za Obrenovac i za Beograd? A vezano za energetiku i poljoprivredu, to je jedino naše, šta? Dragane, da li je realno da PKB, Dragan Marković Obrenovac postane deo PKB-a Beograd? Da li je to realno? Ono je sad već u stečaju, ali ne možemo da vidimo. Da li moguće da se stečaju? Da. Pa to smo pričali i ono vreme. Evo, prošlo je 4-5 godina, šta se desilo? Sad su gurni u stečaju i gdje će to da ugaći? Pa dobro, ali mislim, ima toga. I toga je voćarski plantaž u Grodskoj i sve to može uz PKB da se napravi da to funkcioni. Prvi dan, kad budete došli na čelo gradonačelnika, da sklonite one čipove njihove iz Bezistana. To je sve zakrčilo tamo, propastili sve tamo. Ozbiljno. Pa da, nisam prolazio tamo. Sve o noć oni parkiraju tu, ne znam. Šta ima sad? Pa zbog ove
Ne, to su kafeće, kafeće. Da li je realno da Obrenovac bude grad, a ne grad Sofija, grad Beograda? To morate vi da rešite, ljudi, ovdje Obrenovac. Da li je to realno, da li je to realno pitanje? Pa to je pitanje koje treba Obrenovac u nekom referendumu da se izjasne što žele. Da Obrenovac već jeste grad, znači Obrenovac je grad, Lazarevac je grad, oni imaju svoj centralni deo, imaju ozbiljne prihode kroz privredu, kroz sve, ima svoje privredske naselje. Znači, Obrenovčani sami treba da kažu šta je za njih. U svakom slučaju, uvek treba da budu deo nekog Beograda, regiona Beograda, ali sami treba da kažu koji stepen samostalnosti u odnosu na centralnu vlast žele. Što bi ja iz centra Beograda određivo nekom ovde kakav odnos želi da ima sa nama. Mislim, nema razloga. Znači, ja nemam promi stani za ni protiv, mislim, iskreno govorim. Ali jednostavno treba svako sam da građani dođu i kažu. Zvolite. Prvo za 60% struju u Srbiji. To su velike. Lazarevac leži na rudi. Ali Beograd bira sve. Koga? Pa zašto je uzao Obrenovac? Moje vreme je bila ekološka taksa kao što ima i sad. Moje vreme ste vraćali 80-90%, sad se vraća... Pa znam, sad se vraća 10%. A kako ti oni žive tamo u Knez Mihajlovoj, gde im nije Obrenovac? Ovo, godine žive, verujte, onaj u Knez Mihajlovoj će uvijek dobro da žive. To neće Beograd u Knez Mihajlovoj. Jako, neće, ima kvadrat. Evo, ja vam kažem, u čemu je problem? Napravite referendum, ljudi ako hoće da budu deo grada, budu, ako neće, nisu, kakvi... Drugo ste gledali? Vi imate gore nivo reka, ovde je reka, ta reka skida tu zemlju stalno. I oni kad su krenuli, shvatili su mora buše šipove 40-50 metara. Oni mora da buše šipove ispod klizne radnje. Tako je. Ja sam to njima govor. Drugo, pogledaj one terase. Vi ste građevine, tako i ženje. Crnotrava, građevine. Ali ono da kaže, vi znate, sve može da se napravi, samo pitanje koliko košta. I drugo, gledajte one terase koje su izbacili na Savi, one su već 10 cm. Nema našta da se namesti. Po mojoj proceni, gledajući ja ovako, instrumente ne upotrebljava. Gospodine, nije slučajno. Po tonu. Drugo, gledajte Slavije kako je uradio. Ja sam to njima govorio i provadio. Pa ne samo to, Prijepolje je strateško područje, to se ne daje tek tako. Jer, čuj, Dragane. To je velika vrednost, ali tamo ne mogu da se zgrade oko 20 spratova, što je to... Pa naravno, i ne treba prvo ambijentalno, kad se uopšte ne uklapa u onaj deo grada Beograda. Gospodin, ja da želim da živim u gradu koji ima zgrade od po 200 metara kao Dubaj, ja bi se preselio u Dubaj. Ja ne želim da živim u takvom gradu stakla, čelika, betona. Ne, pazite, možete vi to zapraviti i negdje na Novom Beogradu. Mislim, sve to može da se radi, ali da se pravi namenski tamo gde to može da se... Ali ima neki ljudi koji su stručni, znate, u moje vreme mi smo napravili komisiju arhitekata koji rekla na koji mjesto je mogu da budu tu objekti od Beograda. Da, da, pravi inženjeri, stručnjaci. Ko sam ja da kažem, da li tu negde može da se gradi? Pa da, vidiš oni nas matematikere upoređuju da mi ništa ne znamo, sa znanjem matematike se postiže logično. Kad oni tebe, Dragane, upoređuju sa Vučićem, koji njegov fakultet se može završiti, taj pravni fakultet, evo ja sam građevinac, da sednem i za godinu dana ima sve izgleda. Nemojte sad tako, ima pravnika još. Ima još pravnika, nije stvar u tome. Stvar je u tome što... Da, da, nema. Ali baš nije. A znaš, taj pravnik kad dođe tamo, on nauči da vidi milion stvari da ga znaš da izpitiš, nije to ovak. Svaki fakultet, svaka škola je teška. Teško je naučiti da budeš dobar majstor, a ne isto je teško naučiti. Samo jedno kratko pitanje da se nadogaže na vas, na školu. Pa šta ovi danas radi? Oni donose im u kancelariju za 100 diplome, svima. Svima redom. Koliko takvih ima ovdje u opštini Obrenovac? Opština Obrenovac treba ne prepoloviti, trećina treba da ostane, trećina treba da... O šta zna da radi, šta je završio te fakultete? Zolivate vi, nemojte, vi ste rasadni kadrovi od tog Grčića. Ne, njemu čas je poštovanje, ali neka pokaže da je zna.
Sandro! Ništa da nisam bleskao. Znaš šta su završili, to neka rade. Ne, one stručne su sve na jurili, došli su oni i najpametniji su. Ne dozvoljavaju nikome ništa da mrije. A kako tempo? Kako je situacija tempo? Ništa bolja u odnosu na sve. Ništa bolje, nemaju, rastarali su sve prave. Ovo nekako čuješ, što? Pa dobro. Ja vam sve mislim. Mladine Đilas, rekli ste za ten. Vita. Oni su na, tamo očistili, nema nigde nisi. Nešto su mogli, rastarali su, doveli su tamo. Nema lekara Nikola Testa, ima više poljoprivrednih tehničara nego što ima ceo grad. Ako je to rješenje, onda neka ga vrakno. Caruju kupljene diplome, a tent je kao veliki brod, on je preko okeanski, on kad se zutavlja, pređe još 50 km dok ne stane. Sad oni u toj fazi, ne mogu obi ljudi burdi, što sad da vode tent, da vode u perspektivu. Znate gde je najveći problem po meni? Mi pričamo mnogo u plagijatima, lažnim diplomama, da se ljudi plaše da uđu komisiju koji će ceniti plagijate, ali mi zaboravimo jednu drugu stvar. Da mi postajemo zemlja sa naglašenom tendencijom da to bude zemlja jeftine radne snage. Tako je, tako je. Mi to je već zašto mi da se bavimo malim i njegovom diplomom kada uvodimo, gledajte, ja sam se školovao, nekad je bila puno mojih drugara iz generacije, radilo u prvom listu Barić, postojala je industrija traktora i motora, Ivo, ILR, Ivo, Lola, Rimor i tako dalje. Tada je dualno obrazovanje bilo kvalitetno, mi neki koji smo polagali firme za gimnaziju, postojali smo da nazovemo intelektualci u kojoj to trebalo, međutim tada se osposobljavala radna snaga, imala se akcije i tako dalje. Šta želimo mi sada? Gledajte sada, da je to od našeg ministra prosvete poteklo da uvedemo dualno obrazovanje, bi da majstor je video negde u Nemačkoj i Švajcarskoj, gde gastarbajterske porodice imaju problem pre svega u onog domaćeg kućnom vaspitanju, teško uče jezik prema pre svega Turci i prema tome oni njih pripremaju, pripremaju za neke zanatske poslove, teške poslove koje Nemci ne radi, to je poznata stvar, šta su naši ljudi prvi gastarbajteri radili po Nemačku. I sada mi uvodimo jako organizovano, mi uvodimo dualno obrazovanje u naše školstvo, da, ali gde će da se iškoliš ti naši alatničari, mašinovari, stolari, instalateri, gde, koju praksu, gde će oni da... U opštinu, kod Čupkovića i kod njegovog... Pa gde? Pa mi nemamo ekonomiju, mi nemamo privredu, mi nemamo ništa. Šta ima, ništa nema? Pa da, ali kad dođu beneficirani investitori da dobiju jeftinu radnu snagu, oni će za to vreme sebe obezbediti do kraja života. Pa znam, ali nećemo sada da uplagijatimo diploma, da ih da pričemo. Gde će da se škole onaj koji je po testovima najkvalitetniji, taj će da ode na... Jer samo da vas dopunim ako dozvolim. Kako da ne? Pričamo o plagijatima. Oni koji nemaju plagijat, koji su završili redovno državne fakultete, koji su pravi stručnjaci, oni su otišli van. I rade van za dobre pare. Dobili su stranci izvanredne stručnjake bez dinara. Ništa u njih nisu uložili. To je u državu mnogo koštalo. Naravno. Sve što valja otišlo je van, a ono sad što ovi... Ali to je tendencija. To nije slučaj. Treba se boriti ako se može protiv toga. Ne možemo da pružimo uslove tim ljudima da bi ostali. Nema gde. Vodosnabdevanje i zagađenje, to je broj jedan tema. Dobar dan, gospodine, kako je? Odlično, ovako, s ove strane još bolje. Odlično, dobro, kako je kod vas? Malo sneg, nije loše. Ovo je kraj Beograda, znači ovo je
tamo je Vukićevica i kraj... Još jedno selo i kraj Beograda. Da. Ko je posljedno? Vukićevica. Oni tamo što su dobili malo ono gradi aktivnog otpada. Yes. To je kod njih bilo? A to je kod njih. Pa da. Mi su s vama podelili ništa, sve su uzeli sebi što je. E, dali su i nama malo. Da, ovo smo mi blizan, nismo dali. Da se ne ljuti. A čudom posadili su, ali ništa nije niklo. Čuti na svu sreću, jer te da je počeo da niče, sad bi ovdje bilo. Gremlin. Hoćemo ljudi? Hoćemo. Ajmo. Što su puno zašli? Trudili smo se da budemo. Uđite slobodno, neće. Dobro, dobro. Slanje ljudi. Dragane, možda neko nešto o vašem programu i planu za Beograd? Pa da, ali misli, suština toga što ja pričam jeste neka briga za ljudi, onda kad dođe čovjek ovdje, on dobije neke informacije, to je, koje inače čovjek... Nema, pa da, ali to je sve važno, evo sad imamo, sad na osnovu ovoga ovdje znam tu priču, ko dobije subvenciju za mleko, ko ne dobije, znam tu priču, znači sve te neke stvari čovjek sutra koji u poziciji vlasti može da promeni. Najviše stvari koje sam ja u Beogradu radio su upravo urađene tako što neko došao, rekao, prijavio, došlo do nekog ljudi, do nekoga koje je bio u tom nekom sistemu, pa smo na osnovu toga menjali, ljudi ne razumiju. Recimo, mi sada, sutra, da sam ja neka vlast i da sad znam za problem ovdje 3100, ovdje 2200, ovdje 39 godina granica, ovdje 41 ne može. I sad mi to kad promenimo, nisam ja pomogao samo tebi. Znači, nego sam svim ljudima koji imaju taj isti problem. Znači, svako to rešenje je za hiljade nekih ljudi, nije samo za jednog. A suština onoga što u Beogradu jeste neke stvari prvo da se vrate. Prvo, ja znam da je najviše poljoprivrednih penzionera primalo onih 20.000 dinara, odnosno 4x4.000, pa kad sam povećao na 5, tad su me smenili. Možda ste me vi zbog suzirali da nisam povećao na 5. On je primao. Možda, pa da li, dok nisam, rekao čovjek, a to je kaže. Zato rekao da nisam povećao na 5.000 kvartalno, možda me ne bi smenjivali, možda bi im bio dobar. Ali to je recimo 100.000 penzionera u Beogradu prima manje od 20.000 dinara. Najviše poljoprivrednih penzija. Pa da, poljoprivredne su tu negdje. Pa onda mi damo tih 20, pa to su kao još dve penzije, mislim. Ajde, malo nešto država brine. Isto, ne može se smanji nekom penzija. Plata možda se smanji, penzija ne može se smanji. Šta je penzija? Penziju si odvajao neki fond, pa ti se vraća. Kako ti, što reče onaj Delić penzioner, pa to je, možda mi kaže daj mi 10% stana, isto. Imaš sad stan, daj mi 10%, to je to isto. Ali ta neka briga za ljude, da pokušamo da napravimo nešto, mislim, da gradimo taj obdanište, škole, domove zdravlja, ambulante, da asfaltiramo, da ta deca, da oni te znaju da imaju da decu da upišu, da ta obdaništa budu besplatna, da knjige budu besplatne. To je sve ukinuto umeđu vremenu, ja ne znam zašto uopšte, mislim, to nema nekog obrazloženja. Da vidimo kako povećamo plate, ako povećamo plate, ljudi će više da troše, kad više troše, to je ono što ovdje, to je ovdje problem što se ovdje politikom ne bavi ili se retko ko bavi, ko je nešto u životu pre politike radio, to je najveći problem. Oni se bave politikom i čitav život. Oni ne shvataju da kad se poveća plata, ne znam, medicinske sestre, nastavnika, vamo tamo, da će on te pare potroši u prodavnici. A on kad ih potroši u prodavnici, onaj što radi u prodavnici i on dobije platu. A ovo što je proizveo nešto da se tu proda, pošto se proda, onda i on dobije platu. Pa on s tim param ode u drugu prodavnicu. I onda se ceo sistem zavrti. Kod nas, pošto ja tako sam se lako i našao s nekim ljudima koji su mi različite političke stranke. Ja sam čovjek koji veruje u državu i veruje, kako juče nazvat to, državizam. Nešto da država mora bude ta koji odredi pravila, donekle se meša, onda pusti dalje. Normalno, ne može država kontroliše sve. Ali ljudi ne znaju. Znači, mi smo došli do toga da iz jednog sistema smo prešli u drugi, pa je došao taj liberalni kapitalizam, sve će to kao da se reši, evo, kao što vidimo, nije se ni u svetu rešio neko od nas. Sad je opet priča, ja sam bio protivnik privatizacije, ja sam ušao u politiku 2005. Tad je već sve bilo privatizovano, ali sam bio protiv toga. U Beogradu nisam dao PKB, nisam dao komunalna preduzeća, nisam dao, ni ta Lasta se privatizuje. Ne vidim zašto bi to radili. Dovedemo ljude koji su pravi direktori koji znaju da vode, oni će da vode, šta? Pa naprijedno vreme
socijalizma je neka apatinska pivara koja je radila i onaj Vukadinović napravio od šerpi tamo u Milanovcu, čudo, mislim, prodajemo šerpe celom svetu, a napravili su i odmjeni sistemi koji su i ovde postojali, od Nikole Tesle do Barića, mislim šta. Ja verujem i dalje da to može da se napravi, samo treba ljude pošteno platiti, a radnicima dati, moj predlog je 10% akcija da ima motiv, da dobije i on neki dodatnu 13. platu ako firma radi. Meni to deluje logično. Nekim drugim ne deluje. Neki su došli na vlast pričajući će provere sve privatizacije, pa sve živo privatizovaše. I Galeniku, i aerodrom, i oći i PKB, oći sutra i EPS, mislim, to je jasno, to se vidi šta. Evo vam Galenika, najbolji primjer. Ja kažem, dobro, što ne bi uzeli onoga Babića što je vodio Hemofar, napravio Hemofar tamo u Vršcu i postao Hemofar veći od Galenika. Evo sad je otišao u penziju. Čovjek hoće, aj damo njemu da vodi Galeniku. Pa on zna, on je napravio to. Šta je tu problem? Još čovjek ima i motiv da pokaže, da zna, može sve. Mi prodamo nekim Švajcarcima, Brazilcima, gledanje kosu. Za neke smešne pare, nešto. Da li prodamo i da li uzmu sami? Pa nini biti. I kad daš Galeniku za 10 miliona evra, jesi prodao, si poklonio, šta? A bolje da dao džar. Ali, oni, još njavaju, to je, evo aerodrom, što sad mi nekim Francuzima dajemo aerodrom, što sve nešto, ja sam protiv toga. Ja mislim da cela priča treba je povedena u ta dva dela, jedna je ta neka, kako se je nazvao, briga za ljude, mislim. Mi stalno živimo u zemlji u kojoj nešto treba dajemo državi, daj porez, daj plati, pa daj nešto da se vrati, mislim. I onda to mene, moje iskustvo i u firmi mojoj, a i u Beogradu naučilo, kad daš ljudima, oni ti posle i vrati. Kad čoveka pošteno platiš za posao i on je srećan što tu radi, on se vrati. Kad smo mi PKB pravili, vi ste rekli, podigli smo ga tad. Jesmo, on je imao 80 miliona evra dug. I teli su ga kupe neki veliki domaći, nazove veliki biznismeni, kao Bugićević, veliki biznismen, za 1 evro, pošto ima dugove. Onda ja sam rekao, čekaj, dajte vi nama to kao Beogradu, pa ćemo mi to da napravimo, evo, daćemo i mi 1 evro, pa čekaj, ako ćeš daš koletu za 1 evro nekome, pa daj meni za 1 evro, ja ću to isto da radim, lakše meni kao Beograd. I onda smo dovoljan tim mladih ljudi, mladi, relativno iskusni koji je to vodio, došli smo dobiti od 20 miliona evra posle 2 godine. A to je firma koja 14 godina nije platila, bila porez i doprinosa na plati. 14 godina. 10 godina nisu plaćali struju. I imali su 80 miliona evra dug. Za 2 godine smo došli do 20 miliona evra godišnje dobiti. Kad je došao taj čovjek da vodi PKB, zato da se ja pitan ovde za poljoprivredu šta se ovde radi. Samo poljoprivreda je ovde većin. Kad je došao čovjek u PKB, on je pre toga bio zamenik direktora celog onog Maxija, C-marketa i tako da. Posle 15 dana mi je rekao, šefe, mi smo tamo imali marže, zarađivalo se 20, 30, 50% nekim proizvodima. A što ima par ovoj poljoprivredi, kaže, ja to ne mogu da verim. E tako su oni krenuli s PKB-om. On bi platio mleko, vjerojatno. Pa mislim, odmah da kažem, mi kad smo došli u PKB, mi smo sa dva ogromna naša partnera u tom trenutku raskinuli ugovore. Jedan je bio MK Kole, koji je plaćao za 20 euro centi šećernu repu u kompenzaciji. Mi smo rekli, ne može, mora pare, raskidamo 42 euro centa u parama. Duplo. Imlek je rekao da tad je bila cena mleka, čini se 19-20 dinara, slagaću vas sad, nemojte me držati za reč. Ja sam rekao, koliko otkupljate u Bosni, imate mlekare tamo u Banja Luci, koliko je otkupna cena mleka u Hrvatskoj, pored nas, šta, u čemu je problem, ajmo toliko i ovdje. Oni kao, mi ne možemo i oni odustanu. I mi 6 meseci, 9 nismo radili s njima. Jer su mislili, nemamo kome da prodamo to mleko. Ima, našlo se, evo kao, pa kao što ti kažeš, kuć, nama se pojavio, Megle pojavio se, ne znam ko, ma i ovaj se isto javljao tada. Svako s jedne farme PKB ima 8800 krava u tom trenutku. Posle 9 meseci se javio Imlek i počeo onda kupuje. Ali smo postali neke principe. Onda svi to prihvate na kraju, nije to problem. I tad je meni ovaj čovjek koji je tamo šef sindikata rekao, vi ste za nas učinili ogromnu stvar. Ne kaže samo to, nego mi sad svaki idemo na posao srećni, to je ti imamo dobru platu, 500 evra je bila prosječna plata u PKB. 60.000 dinara. Imamo to, imamo, kaže, znamo gde će naša deca da rade, imamo sigurnost neku. I svi su radili i oni kažu, mi Srbi smo lenji. Ma ko je bre lenji?
Nismo lenji uopšte. Ja kažem, nisu radili kao Nemci, nego kao Japanci su radili. Svako je bre radio maksimalno, zato što osjećao to kao svoje. Moja ideja bila da 10% akcija damo radnicima i penzionerima koji su ga napravili i da na kraju godine, kada on napravi dobit, ne znam, 20 miliona evra, odredimo procena 10% i podarimo ljudima, šta, da imaju oni motiv što rade. Tako da, ja sve što pričam u politici, evo i to moj prijatelj Duda Juković koji me podrža u tome, znamo se dugo godina, sve to neka zdrava logika i zdrav razum, ne, a ne neka, znaš, ja sad kad uđem u Obrenovac, izlazim i naiđem na onaj semafor tamo, onu, onaj kamion, onu školu, onu ćošku, a ima oko da se napravi ostavljen ceo koridor za tu, da se završi ta obilaznica, ja pitam, a što 4 godine? Pa stavljati što je to logika, mislim, evo sad smo tamo prošli. A evo i da se nadovežeš ako možeš za poljoprivredu, ovaj program za Obrenovac, evo baš možeš da pročita. Evo ovde ima, znači, taksativno navedeno za Obrenovac šta gospodin Đilas planira da nešto odradi. Za poljoprivredu? Poljoprivreda, pa Dragan Marković, PKB, ovde on ima svoju zemlju. Znači ima svoju zemlju, ima država svoju zemlju. A mi sad imamo uzurpaciju, gospodine. Gospodine, imamo uzurpaciju državne zemlje bez licitacije. Naša zemlja, gospodine. Gde da je kleo što su nosili zemlju? Zato ne znači, prosperiraju. Ako neko uđe u zemlju bez licitacije, čao do vidjeti. Ne možemo, ali neke stvari treba reći realno. Pa dobro, ono što je uzeto neko denacionalizaciju, nešto se vrati, nešto se plati. Pa i na primjer 100 krava, ako imaš 100 krava da dobije premiju da ne dobije, pa i Tito je rekao, ko ima 10 hektara ne može više od 10, dosta, i pametan je bio. 10 hektara i tamo, da ti treba više od 10, ne treba. Misliš da je 10 dovoljno? Pa ja se bavim poljoprivredom kod Negotina, imam 10 hektara pod jabukama. Okolina Obrenovaca, sve što znam seljaka sa poljoprivrednika, ili neki miraz nasledi ili se bavi politikom, malo je živnu, inače mi je ovdje. Znam se dobro žene, čim je miraz. Ima koje od političke, pravi što meni... Politike, u svakom selu, ima sad neki napredna stranka tu kod nas, srpska napredna stranka od Lajkovića neki. I sad ja nisam član ni jedne stranke, nikad ni bio. I to ti ne valja. I to mi ne valja. I ja pitam njega, mogu li ja pozajmicu neku da dobijem od opštine? Kaže, možeš, nema problema. I evo već godina dana i dalje nema problema, ja kad ga sretnem. E, to taj što je uzor. Bivši radikal, jesu. To je uzor zemlje. Taj, taj. To je taj, borač veliki. Pa viš da nema problema, nema ni par. I sad on živno. A meni ne može da plati ni moje muke. Sad kad bi dobio ti 200 iljada sunce ti, pa ja bi krenuo. Glasao bi ti glasao. A glasao bi. Ko da ne glasam? Glasao. Glasao sam i Vuka Draškovića, glasao sam i... Ko glasao bel glasao? Teros Merer. Teros Merer. I opet nikakve vajne nema, nikakve. Koje zemlje? Nastavi Galić. Evo ništa ima ovde. Ima za sve, za svakako malo, ako nema za pojedinicu... U pravo su. Neka i grad Beograd, Dragane, isto po hektaru da svima, po 1000 dinara, dve. Po hektaru, po kilogramu, po litru, to je najbolja pomoć, Dragane, najbolja. Samo tako, po litri, po kilogramu... Kone se ne mora da dobi. Ne mora. Po kilogramu, po litri... A zašto smo sad dobili... A čekaj, bilo 2 dinara po litru. Čega? Pa za mleko. Jes. Jel ima sad? Ima 7. Ima 7 prema. Ali prikada je. Ali samo ona količina. Nema para, zadnji kvartal nije izplaćen. A dobro, bit će plaćen. Nema sad grad, ne daje 2 dinara, davo je. Daje grad, da dojte republičko. Ovaj došao kad je za krave, imamo 25.000 za krave. Po krave. Šta je? 21.500. Uzima 3.500 što krava matiče. Aj prve godine što je matiče. Što je matiče posle 5 godina? Mogu je dobro doći u gradu biti vlast po sobi. A zato što oni sve živo ukinuli. Ti vratiš sad pola i oni svi ljudi kažu super, evo ima nešto. Kako da vam kažem, jednostavno. Znači, mi kad smo gradili obdanište u Stublju, oni su rekli što, pa zato što ima dece, to zato. Blago nama, da oni otvaraš. Pa dobro, neka otvori koće, onoga tamo obdanište stoji. Ne treba nekada da ne vratimo 8.000 hektara, ali opet koji sto pare. A i to je ukinuto? Pa od 12 daju nam 4. 6 godina. 14. Četvrtina godine, 14, pa 12. Kad su ovi pali s vlasti, bilo je 14.000. A znaš kako je to? Na 4 po hektaru. I ona ministra... Slepačka podela. A koliko je bilo? 12. 12, pa 8 po 4. Ne, ne, 8 su nam uzeli. 8 ili 8 ili 4 i čao. Pa da se dogovorimo na 8, odmah ju rezu. Ne može. I mi znamo da treba...
trgujem, pare. Pa malo spustite, ne, ne, baš. Ne može. A može ovako, obećamo pa za godinu dana. Ne, ne, nemoj da obećaš ništa što ne možeš da ispuniš, nemoj ništa. Nikad. Ništa. Ne obećavam ono što ne možeš da ispuniš, to ne. Pa mislim da je situacija izuzetno ozbiljna, ja. Mi smo došli ovdje, ono koliko ja shvatam, ja nisam nikakav ekonomski niti stručnjak za privredu, ali ono evidentno, ono što nam je Bog dao i ostavio ovoj našoj zemlji, to je na prvom mestu ova Panonska nizija, gdje je nekada bilo Panonsko more i ovaj deo ovdje Pobudima, već Šumadije kako kreće, gdje ljudi jednostavno mogu da se bave, ovaj pre svega da budemo poljoprivrednom i stočarstvu. Ono to jedino vidim, to bi trebalo da bude najmanje investicija. Koliko vidim, politika naša državna je da dovodimo strane investitore koji će da izrabljuju našu jeftinu radnu snagu, pošto je ovaj u Evropi to vrlo teško možda radi neko. Vidim ovaj da ja imam dosta kontakata i znam sa ljudima ko je taj gospodin Tenis, predsjednik Šalkea, koji kaže on će da otvori 5 svinjarija, ali dobit će na dugoročno iznajmljivanje po svakoj svinjariji 600 do 700 hektara samo za infrastrukturu plus 20.000 hektara. Po svinjari 20.000 za odgoj krmiva, hrane, za stoku itd. itd. E, sada ja nisam još video ni čuo da je ikad, iko što vi govorite malo pre o subvencijama, da je jedan poljoprivrednik dobio određenu subvenciju koju je iskoristio i koju je vratio državi kroz proizvodnju, kroz porez i sve ostalo. Tako da mislim da je naša politika kompletno, ako je naša privreda i ekonomija mrtva, trebalo bi malo više pažnje prema stočarsko-poljoprivrednom sektoru, jer to je privatni sektor, a malo manje prema investitorima. I veliko je pitanje jedno drugo. Da li se to stvarno strani investitori ili se kriju po nekim stranim imenima iz offshore kompanije, ovaj, bratija, prijatelji i sve ostalo. Tako da, vaš glas, vi se organizujete, vrlo često ima i do prosipanja mleka, protesta, premije i svega ostalog, ali ovo ja vidim da je veliki problem i ja lično mi se tiče makar grada i okoline grada, ja sam siguran u to da je ovdje jedina šansa, ne zato što ovaj čovjek sedi ovdje pored mene i da ja verujem u to da je to, da će onda povede račun o tome i dobro je da je došao u jedno uspešno domaćinstvo. Ja zahvaljujem ovom pitu moje lično ime na prijemu i evo, to je veliki doprinos. Ja sam napisao neki ekonomski koncept pre godina kad se nisam bavio politikom, pošto ja ne mislim da čovjek mora se baviti politikom da bi mogao nešto prinesti. A ovo posjeduje. I ja i dalje to mislim. Ja mislim da Srbija mora da počeva na dve stvari. To su dve stvari koje mi imamo. To su poljoprivreda i energetika. To su dve stvari. Mi često pričamo o Arapima, blago li se njima, oni ispod zemlje imaju naftu i oni samo stave i vade. Pa da, ali oni iznad zemlje imaju pesak i 50 stepeni temperaturu, mislim. Okej, okay, a te nafte će nestati u onom trenutku, pa će opet da bude, pite Boga šta. A mi imamo iznad zemlje, gore imamo zemlju koja je kvalitetna i kažu najkvalitetnija u Evropi ili u ovom delu sigurno, a ispod zemlje opet imamo i neke rude, nešto da možemo energiju da pravimo. Znači sad treba u to da uložimo pare. Da, ja mislim da mi grešimo. Znači mi možemo da dovedemo neke investitore s ovim subvencijama, pitanje šta se desi kad oni prođu. Ja mislim da koncept taj neće da da rezultat, to je suviše malo ljudi. Ja mislim da koncept mora država da bude sljedeći. Poljoprivreda, velike, što više površina koje se obrađuju, normalno subvencije u cijeloj Europi postoje, mislim, to imaju i mlekari, u Francuskoj imaju subvenciju za mleko, mislim, nije to naše izmišljeno. I onda kad mi napravimo veliku tu sirovinsku bazu, znači ćeš dobiti i preradu toga, ja se bavim voćem trenutno. Kad sam prodao svoje firme koje se bavile medijima i tim sekundama, i to ja sam izabrao da se bavim u Srbiji samo poljoprivredom. Kod Negotina smo kupili nekih 10-20 hektara sad već, zasadili smo 10 jabuke, pošto je to neko najjednostavnije, a sad ćemo ovo da probamo i nešto i borovnice i neke druge,
a da se učimo na malim površinama, baš da ne bude, da se učimo na mnogo, pa dok mi naučimo dogod. A u 100 smo gore isto kod Negotina, da je planeta Deli Jovan pokrenuli neku organsku proizvodnju jaja. Malo je komplikovano, ne sme zemljište bude zatrvano, znači ovdje ne može nikako kod vas. Ove, ništa, da. Ali eto, mi smo to sad krenuli, pa to ima malo je, prodaje se, pa sad čak možda budemo da izvozimo u neki Dubaj, eto, neka koriste tih Arapa, vidjet ćemo. Ove, ali ja zaista verim u poljoprivredu, mislim, meni je to, kako da vam kažem, ja mislim da je to naša šansa. Ja mislim da kad mi budemo imali tolike količine pod jabukama, da neće niko našu jabuku osim za jelo da vozi u Poljsku da pravi sok od nje, nije lud. Što bolje da prebaci mašinu ovdje pa pravi ovdje sok pa vozi sok nego da vozi jabuku. Mislim, to nema logike. Manje mu je, lakše mu je, mislim. Čak je, su nažalost i plate ovdje manje nego tamo. Nema razloga to da radi. Ali, aj ti to objasni nekome, mislim. A to ja kažem, aj napravimo još 10 PKB-o. Pa na obodima tih PKB-o su individualni proizvođači. Pa oni dobiju pomoć od tih velikih firmi, se naslone na njih. Imaju plasman proizvod, imaju sve živo. Mi svake godine slušamo istu priču. Malina kad dođe bilo koji proizvod, odmah ovi viču mala cena, ovi viču velika cena i tako dalje. I onda ja uzmem malo da čitam, ja sam čovjek inženjer, ne razumijem se baš u sve i to priznajem, ali mogu da pročitam. Ja kažem, čekaj, kako samo kod nas me taj problem postoji? Ima negde još seljaka u Europi koji proizvode nešto. Kako su oni to rešili? Da nema ta stalno tuča svađa, mislim, oko cene. A nije ni tamo da država otkupljuje sve to. I uzmem i pročitam kako je Tirol napravio od tog južnog Tirola, kako su Austrijanci napravili najveću oblast za proizvodnju jabuka u Europi. I onda kad shvatiš kako, sad ću to da mi ispričam, onda kad shvatiš koliko je to jednostavno, kao što je svako veliko rešenje najjednostavnije, pa Tesla nije bio genije što je komplikovano, nego što je znao da napravi najprostije nešto, što posle svi kažemo, ja vidi kako je ovo, samo se niko pre njega nije setio. Ljudi su radili sljedeću stvar, ti proizvodiš jabuku i obereš jabuku. I svi znamo da je tada najniža cena, veća je cena posle 4-5 mjeseci. Odeš u hladnjaču, uzmeš sistem privatnih, ako fali može državna se dobiti. I predaš svoju jabuku. Dobiješ papir ovakav, za 200.000 dinara. Nije takav, baš drugačiji. Dobiješ papir. I tamo si stavio. Svakog ponedeljka u 12 sati objavi se kolika je cena na svetskoj berzi te jabuke koju si ti predao. I ti kažeš, ja prodajem, ne prodajem. Neću još da prodam, čekat ću dok poraste cena, ili hoću da prodam, ili deo ću da prodam. I svako ponedeljka u 12, hoćeš, nećeš, izvoli, nema problema. Sad ljudi kažu, pa da, a onaj ko neće da proda, čega će da živi tih 4-5 mjeseci. Ništa, odeš u banku koja je pored sa tim papirom da si predao to i kažeš koliko imaš jabuka, on kaže imam za 20.000 evra, koliko ti treba, treba mi 5 da živim, evo izvoli 5, 2% mi plati pozajmicu za 3-4 mjeseca, to je 100 evra, evo tebi 5.000, s tim živi i čekaj da poraste cena. I kad dođe taj ponedeljak kada ti odgovara cena jednog dana, ti prodaš, vratiš banci ovo i tebi ostane. I niko nikog ne ucenjuje. I svako je gospodar svog proizvoda sve vreme. Od njega zavisi. I nema laži. Zna se koliko košta malina u svetu, koliko košta jabuka, koliko košta bilo koji proizvod. Može i za povrće, ne samo za voće. I ljudi napravili imperiju to. Imperiju napravili. Jer onda svi kažu, čekaj, pa onda mogu da uložim. Možda mogu neki kredit da uzmem, ako znam da ću imati taj sistem sutra, da kako ću da prodam sigurno, mislim i tako dalje. I napravili ljudi čudo tamo, svi idu tamo da gledaju. To može se napravi ovdje, što je sad to prosto? On, pošto meni sve kažu, ne može. Meni se uvijek na početku, moram da kažem, mnogi mi se smeju kad iznesem neke ideje. Ja nisam znao sam toliko smešan, duhovit čovjek. Ovo, ali dobro, tako su mi se smejali nekad i za biznis kad sam pokretao ovdje, rekli su ima nisi ti za to, ti si inženjer, šta ti znaš dobro. Kad sam s mojim prijateljem došao u savez, onda mi Duda dao prvi savjet kako da organizaciju. Tako je. Bora Stanković me predložio za predsjednika Saveza, a kad sam došao tamo, ja sam imao neke malo ideje, onda sam pričao sa mojim prijateljima, on mi je rekao, čekaj, nemoj tako, to Zvezda, Partizan, to ti je pogrešno, ajde ovako. Ja ga poslušam. I onda odem na prvo okupljanje reprezentacija, već se pravi neki kostur, ti si već imao to Dudo sa
i sa srebrom na evropskom posle onoliko godina i ona krađa u polufinalu svetskog u Turskoj i tako dalje. I dođu te neke žene, devojke, ja pogledam i kažem, čekaj bre, ova ženska košarka, pa to ćemo sa malo para da podignemo, mislim, to vredi. I mi prvi sastanak, ja njima kažem, naš je plan za 4 godine olimpijadu, da idemo da uzmemo medalju na evropskom. I ja otišao sastanka, one pričaju, vidi, bio neki lud potpuno. Pa mi na evropsko se plasiramo, a kamoli medalju. Za 4 godine mi prvakinje Evrope i u 5. godini medalju olimpijade. Znači, sve može. Izjednačili uslove, podržali ih malo tu, kajde, malo pomognemo još, sve može. E, tako i ovdje. I u Beogradu meni kažu, odakle tebi sad pare za sve te stvari, pošto stalno viču nemamo pare. Čekaj, bre, stani. Za sve ono što tamo nabrojao, i za ta obdaništa, i za pomoć i mladim bračnim parima, i za besplatne knjige da deca ne vuku, roditelji ne kupuju, i da povećamo plate u školstvu, zdravstvu i u policiji za 15%. Da nam ne bi odlazili ti lekari, ko će nas leči, mislim. I da damo opet onu penziju od, da bude 5.000, petilja, bolje 5 nego 4. Povećajmo se. Pa ne, bolje 5 nego 4. Onda ćemo da skinemo sa 12 na 11. Povećamo smo i ovi 520 dinara sada. Koliko? 520. A malo li je? Pa kako malo? Izbio sam na 11.000. Svaka čast. Skoro. Pa ti ću da pomožeš drugima, ne znam šta. I sve to kad saberete, to je 16% gradskog budžeta, verovali ili ne. Pazite, samo 16%. Znači, sve to što sam napravio, što stalno viču, a on će, one kaže, ne znamo šta je 2%. E, ti znaš, ja napravio firmu, najveću u 10 zemalja, ti ćeš mi kaže šta je 2%. To je sve 16% budžeta. Pazite vi koliko je to malo. To znači, nije ni petina para koja se slije za sve to. E, to je smešno. Neće ti ostati para za gondolu? Za gondolu neće sigurno. Daš te pare za metro? Da te odmori malo. Vidite, mi imamo, ne treba da zaboravimo pre svega da smo mi ovde pred jedne jako bitne gradske izbore gde biramo listu odbornika za gradonačelnika. Gde je to direktno biranje. Sigurno da ovaj gospodin pored mene bi to ubedio, pobedio i to sa ogromnom razlikom. Kad govorim ogromna razlika, onda to je u nekoliko klasa, jer je nekoliko klasa iznad svih tih ljudi. Pokazao, dokazao i tako dalje. Ali moguće je da su ovi izbori naši uvod u stvaranje jedne države gde će građani ove naše zemlje da žive bolje, za razliku od ljudi koji su na vlasti, jer samo oni žive bolje. Kad kaže Dragan kako to je u Tirolu napravljena jabuka, a ja moja malenkost koja pročita po neku novinu, ja Dragana Đilasa gledam kao košarkaškog radnika, ne gledam kao političara, kao inženjera koji je uradio, koji ima određene iskustvo, uopšte niti išta očekujemo nje. Čak neke stvari koje se mogu da rešim dok je bio gradonačelnik, mene bilo sramota i da ga pitam. Rešio sve sam. Nije bit. Imamo, sada, samo nešto o državi da pričam. Pričamo o Tirolu i kako je to uspešno. Ajde ja da kažem da smo mi kao zemlja bismo mogli da budemo žitnica, da hranimo celu Evropu žitom. Ali, šta se kod nas dešava? Ovde nema poljoprivrednih proizvođača, verovatno manje više je stočarski kraj. E sada, kako to izgleda kod nas? Posle žetve julske, koja je obično otkupna cena žita je negde, neću da pogrešim, negde 14-15 dinara, jel? Napune se svi ambari, čeka se cena ka u Tirolu, ona je uzima tamo. Kada dođe mart i april mesec, kada je to žito negde 30-40 dinara, ljudi bliski vlasti koji u kontrolu isprazne kompletne sve silose, stave novac u svoj džep i ponovo ko sledeće žetve napunete iste silose po 15 dinara. A šta je sa mlekom? Pa isto je to. Pa isto je to. Ali to je isto. To je isto jedino što se, što država... Čekaj, ali nije tako dobro. Ja mleko predajem tebi, na primjer. Dobro. Ti 4-6 meseci, prinuđen sam da ti predam, neću da platim cenu. A šta ću ako bi, da sam predao njemu, možda bi bilo bolje.
možda bi bila veća cena, me shvataš? Zdravako nije sa pšenicom, pšenica je kabasta roba, ali mlijeko ne mogu je da držim da, u kući. Ne, ali govorimo o postoje sigurno. A vi mlijeko mora napraviti kao strateški pa, proizvod. Sve je to strateški proizvod. Da bude 50 dinara litar. Da se zna šta, koji je proizvod iz mlijeka. Ja ću ga platiti. A kako će kupiš ako je 50 dinara otkupna cena, daj kako će ga platiti? Jogurt je 100 dinara, a koliko treba da ima broda, ja kao 50 otkupna. Pa to, koliko će da bude... Ja sam imao 7 krava muzem, 6 muzem, jedno svi sa tele. I računao sam i juče 150 dinara dnevno imao zaradu na njih 7. Dobar, zato što jednostavno je sve poremećeno i svi su odnosi poremećeni. Poremećena i priroda, suša, bilo... Ali zato u Francuskoj... To dojemo više, pojedu... Ti znaš kada su Francuzi, oni prospu 1000 litara po autoputu i datoraju. Zato postoji subvencija svuda. Jer mora država, jer ako država tebi plati više, onda oni u prodavnici mora platiti ogromnu cenu. Zato država tebi da subvenciju da bi ti mogao da prodaš po 20, da ne bi 150 zarađivao dnevno. Država ti subvencioniše da bi zaštitila onoga što treba da kupi to mleko. Ali evo, meni bi bilo dovoljno da mi daje 2 litre, za 2 litre mlijeka, litru nafte, evo, ne treba mi ništa drugo. A ne može za 2 litre mlijeka, litru nafte? Pa, a to su pariteti. Pitao sam jednoga šta su pariteti, on kaže 2 marže za mehinje. A ne može zato što litar nafte otišlo sa 60 dinara na 100 dinara. A nema gdje da ode, smanji ga. Subvencije su. Kako ga smanjiš kad uvoziš nafte? A nemoj davati subvencije nikome, nego daj nama mlekarima naftu. Akcize su ogromne, porezi na nafte. A to je druga priča da se da. Ja. Da se za poljoprivredu, pa nekad je bilo, to je postojao lož ulje, postojao dizel, postojale cene, postojalo sve živo. Nego mi kažemo država ne može iskontroliše da li ovaj ne vozi auto i džip na dizel. Pa i vozimo. Pa nošiš. A je? Ja. Služajte, vi samo donosite kanal, niko ne ide, tako da ja ne znam sad. Pa mora domaći. Mi ako ništa ne znamo, mi moramo prepisati od komšije. Znači ako u okruženju imamo 200-300 evra po hektaru, znači moramo i mi uvesti tako da bi bili u toj utakmici. Ako mi njega pustimo ispred nas, mi nemamo račun da damo pšenicu na 18 dinara, on ima. Znači sam sistem u državi nije regulisao kako treba. Znači bitna je subvencija, registrirano gorivo i onda seljak može da uđe u utakmicu. Ne može da mu daš, ali možda mu daš to gorivo za to što njemu treba po ceni koje drugačije. Da mu tu daš subvenciju, onda subvencija. I onda on neće imati na istoj ceni mleka, umjesto 150 imaće 1000 dinara zaradu pa će mu biti u redu. A to je tu gdje se država pojavljuje. Tu je država. To je država, pa ko će drugi? Ne zustavljamo.